Poštovani gledaoci, s radošću vam predstavljam našeg stranca. Tačnije, našu strankinju, farmaceutkinju Držan Petrović. Gospođo Petrović, vi ste rođeni u Rusiji, a vaši preci su Kazasi iz Almate. Kad i kako su vaši roditelji prešli u Rusiju? Moji preci su živjeli u Kazahstanu i deda je bio dosta bogat, pa 22. godine su sovjetska vlast otimala i raskulačila jeste, dakle, bogate seljake. I oni su preselili u Rusiju, pošto to u Rusiji već bilo završeno, pa ih niko nije dirao u Rusiju, u Rostovsku oblast. Za vrijeme Drugog svjetskog rata Nemci su bili okupirali Rostov, pa su roditelji moji i u stvari baba i deda i tata vraćeni u Kazahstan. Živjeli su 2 godine u Kazahstanu i 44. godine se vratili u Rusiju, pošto im se više dopadao život u Rusiji nego u Kazahstanu. I ostali su u prvom selu u Rusiji koje graniči sa Kazahstanom i rešili su da ostanu tamo i ostali su tamo za uvek. Zanimljivo je da se vaše selo zove Pariska komuna. To, ne znam. Tako piše u vašoj ličnoj karti. Da, to mislim, ne znam zbog čega i zašto. Prvi jezik koji ste govorili bio je kazahstanski. Učili su vas baba i deda? Da, kad sam krenula u prvi razred, jako sam loše govorila ruski jezik. Pošto su mi bili baba i deda živi, pa sam u kući se govorila samo kazahstanski jezik. Inače, i to selo u kojem žive moje roditelje, većina su stanovništva Kazahstanci. Pa kasnije sam učila ruski jezik i završila sam i osnovnu i srednju i dalje sam otišla na školovanje na ruskom jeziku. U penzi sam bila možda jedina Kazahstanka, možda čak u celom gradu, nikad nisam srela nikoga iz mog mesta ili iz Kazahstana. Vi ste iz porodice koja se dosta selila i vi ste ptica selica. Kako ste došli u Jugoslaviju? Zaposlila sam se u gradu Volški, to je na drugoj obali Volge od grada Volgograda. Tamo sam upoznala mog bivšeg muža, tamo smo se i venčali i došla sam u Jugoslaviju. Stigli ste u Bosnu? Stigli smo u Bosni smo bili vrlo kratko, par mjeseci. U Bosni mi se dopala klima, ali nije mi se dopao njihov mentalitet. Ljudi su vas gledali sa čuđenjem, pokazivali prstom na vas. Da, nisam ni znala jezik i nisam mogla sa njima da se sporazumem. Nije mi se dopadala ni hrana. I otkad sam došla... Pite ne valjaju u Bosni. Da, masna i jaka hrana, jer to sve se kod nas ne kuva i ne jede se. Pa sam želela odmah da se vratim. Kako su ljudi u Bosni reagovali kad vas vide? Pokazivali su u prstom, gledali su, smeškali se, verovatno su oni smeškali se dobrom namerom, ali meni se činilo da su oni smeju da vam se rugaju. Da mi se rugaju, da. I tako ste spas potražili zajedno sa suprugom ovdje pa u Plavni? Pa on je došao za zaposlenje ovdje u Plavni. Bio je nastavnik u školi? Bio nastavnik u školi i onda smo došli ovdje u Plavnu. I kad smo došli u Plavnu, onda sam... Bilo mi je lakše, nisam više toliko željela da se vratim kući. Ovdje je mnogo drugačije nego u Bosni, narod me drugačije prihvatio, drugačije je kuhinja i mentalitet. Čula sam da ste mnogo plakali kad ste stigli u Jugoslaviju. Mnogo sam plakala kad sam stigla u Jugoslaviju, nije mi se dopadalo ovdje i nisam se osjećala srećnom. I kajali ste se što ste došli? Kajala sam se što sam došla. Pogotovo što su roditelji moji bili protiv da dođem u Jugoslaviju i da se udam za Jugoslovena. Nisam smjela ni da im se obratim, da se vratim kući. Jer sam pitala tatu da bi mogla da dođem u Jugoslaviju samo u gosti pa da se vratim ako mi se ne dopadne. Ali takav je kod nas običaj, ne možeš ići sa muškarcem negdje pogotovo u drugu zemlju. I onda tata nastavio da moram prvo da se udam da bi došla i kad sam se udala, shvatila sam da nema povratka. I srećni dani počeli su ovdje u Plavni. I srećni dani su počeli ovdje u Plavni. Kad sam upoznala porodicu Kovačević, koje su mi prihvatili kao roditelji. Nena Kovačević je domaćin celoj porodici Petrović danas ovdje u Plavni. Kako ste upoznali Držan? Držanin, bivši muž, je konkurisao kod nas u školi u Plavni. A vi ste sekretar? Ja sam bila sekretar, a muž je bio direktor. I obično nastavnici koji budu primljeni dok ne nađu smeštaj, bili su smešteni kod direktora.
I tako je njen muž došao kod nas, bio je 15 dana i rekao da je ima ženu doveo iz Rusije. I posle 15 dana je išli su po nju, ona je bila u Bosni kod njegovih roditelja. Kad je ona došla, ona videla sam da je mlada i svidela mi se i tako smo joj pomogli jako mnogo, nisu imali stan, našli smo im stan, opremili stan. Jeste li osjećali nekako kao svoje dete? Jes, pogotovo kad je ona ispričala odakle je i koliko je to daleko od nas. Ja sam odmah pomisla na moju čerku, danas sutra kad bi otišla negde, kako bi se snašla i kad ne bi našla nikoga da je pomogne. I stvarno sam je pomogla kao svom detetu. Umeđu vremenu ona otišla u porodilište i u porodilište sam išla po Miloša kao baka. I eto tako, i ostali smo stalno dobri. Kako se dogodilo da se razvedete i ponovo udate? Iz tog prvog braka imate sina Miloša. Da. Koliko je njemu godina sad? 12. Milošu je 12 godina. Pa, pošto nismo se slagali i stalno sam bila, razočarala sam se u brak i skoro u život, pa sam stalno plakala i željela sam da se vratim. I jednog dana sam rešila da mogu da se razvedem, pošto nisam imala pravo da odvedem Miloša u Rusiju, nego morala sam da ostanem ovde, jer on državljanin Jugoslavije. Pa sam se razvela i uspela sam da dobijem Miloša na sudu, da pripadne sudski meni. Onda sam slučajno pronašla posao u Kaću, u apoteci. Uh-huh. I onda sam se ocelila od bivšeg muža sa Miloša. Uh-huh. I tamo u Kaću, u apoteku, stigao Zoran. Zoran, da. Uh-huh. Bio pacijent? Jeste. I onda sam upoznala raznih pacijenata u životu. Ima. Onda sam upoznala Zorana. I od kad sam upoznala Zorana, onda mi je život bio još lepši i tek sada ne želim da se vratim. U stvari mogu da živim bilo gde, samo kad sam srećna u porodici, u braku i sve. Koliko je prošlo vremena od trenutka kad ste upoznali Zorana Petrovića dok niste postali gospođa Držan Petrović? Nešto više od godinu dana. Kako se Zoran vladao u tih godinu dana? Čuo sam da vam je svako jutro kuvao kafu. 2 meseca mi kuvao svako jutro kafu. I bio je vrlo fin i dobar. Mm-hmm. I onda me ponudio da živimo zajedno. Ako nam ide, ide. Ako nam ne ide, da se raziđemo lepo. Mm-hmm. A posle mi je rekao da se šalio, da više nema povratka. On je rešio da se ženi. I to će biti jednom i više neće da ponavlja. Mm-hmm. A kafu više ne kuva? Ipak mu se dopada običaj. Ne, kuvam ja kafu. Običaj Balkana da žena brine o mužu. To je inače običaj... A to je u stvari normalno. Jer mm-hmm. sam ja odrasla u takvoj porodici da je to normalno da žena radi sve, muškarac uglavnom ništa. I da se žena ne poštuje i da... Vas Zoran poštuje, valjda nije normalno da, da vas ne poštuje. Da, zato i nisam ni želela nikad da ostanem tamo. Jer mm-hmm. nisam želela da živim u takvim uslovima kao što su živjeli sve žene u... koje sam ja posmatrala oko sebe. Kako je živjela mama Mervet? Pa, moj deda je imao 2 žene, pošto tatin stric je poginuo u Drugom svjetskom ratu i to po zakonu deda mora da oženi svoju snajku. I tako da moja po zakonu mama, ili po običaju? Po običaju, u stvari, da, po običaju. Mada te Kazahstance koji su došli u Rusiju su zadržali svoje običaje više nego oni Kazahstanci u Kazahstanu. Mi smo išli u Kazahstan i videli smo da oni skoro zaboravili svoje običaje nego se prilagodili Rusima, pošto sad u Kazahstanu živi samo 50% Kazahstanaca, ostali su Rusi, Nemci i ostali nacije. Tako da mama imala 2 svekrve koje imala 4 dece, nije imala pomoći ni od koga. A pošto imaju taj Ramazan post, mama morala da ustaje noćima, toga se sjećam, da im sprema, da im postavlja, da jede. Znači nije mogla da spava noćima, pošto morala da im postavlja. Pošto da danju ne jede, nego da, se nego jede noći. Tako da uopšte se ne sjećam da moja mama ikad odmarala i kad uživala. Jedino kad smo mi porasli, onda je valjda smo mi njoj donosili sreću sa mi i naša deca. Kaže ona da to njoj sad najveća sreća. Vi, to je vas 4 dece? Nas 4 dece i unuci. Najstariji brat je oženjen Kazahstankom. Oženjen Kazahstankom, da, on je ispunio tatinu želju. Tati je to i bitnije, pošto brat